Antihrista neće reći ja sam đavo, ja ću njega, neće pričati lepe priče, a priča se Antihristu. Znači, umesto ili imitacija Hrista, pojavit će se neko koji će da narod biti zamena za Boga i Hrista, ili, a to će uraditi tako što će imitirati Hrista, znači imitacija. I onda imamo te neke ljude koji se vrte po mrežama i glume neke proroke, neke mesije. Ljudi se tome dive, a onda im taj prorok i mesija uvali kladionicu. To rade mnoge javne ličnosti. I to nije slučaj, jer Antihrist, đavo, se maskira da bi te prevario. Se predstavi kao neki dobar čovek, kao nešto dobro, i onda ti uvali neko zlo u vidu kladionice. I otera ko zna koliko ljudi u propastu.